Nastavljamo dalje, poštovani gledalci. Gošće u studiju slikarka Dina Stamatović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro mi došli. Hvala. Prvi put ste u Staroj Pazovi. Da, jesam. Možda bude neka izložba u našem kulturnom centru. Bilo bi lepo. Bilo bi stvarno lepo. Evo, nešto kasnije ćemo malo pogledati vaše radove. Koliko dugo se bavim? Slikate? Pa, mogu da kažem, od svoje treće godine ja sam krenula sa umetnošću. Moja mama je isto umetnica, pa tako me ona uvodila u to polako i podržavala me ceo moj život u tome. I jednostavno, eto, ali ozbiljno da slikam, ja, od kad sam krenula u srednju školu, od kad sam upisala u Techno Art Beograd, ja sam, eto, krenula sa slikanjem i da se zainteresujem u vezi toga. Evo, ovo je samo deo vaših radova. Recite nam šta ovo. Vidimo, jako su lepe slike. Da, to su slike sekopis, rađeno je pigmentom i kazinom kao vezivo. I prvu sliku Sveti Arhanđel, mislim, sa desne, sa leve strane, Sveti Arhanđel Gavrilo, je radila sam kombinovanu tehniku, malo sam i koristila da se vidi kao oštećenje zida i sve to, jer je našla sam takav predložak koji je bio oštećen i ja sam htjela to da prikažem, da tačno se vidi ta rustičnost, da kažemo tako. Onda ova druga dva sekopisa, manja, to su Sveti ratnik Prokopije i Sveta Trojica. I njih sam radila kroz crtež zato što, eto, htjela sam na malo drugačiji način, malo da uvedem boju i crtež i da jednostavno pokažem ih na neki drugi način, nekom drugom svetlu. I kako da funkcionišu dve umetnice na jednom mjestu? Moja mama i ja, pa često se svađamo, ali uvek nekako se pomirimo i uvek smo... A što se svađate? Pa to je prirodno kod umetnika da se stalno tu dešava i svađa i sve to. Svako ima sukob mišljenja, svako ima svoj način rada i onda dolazi do tih sukoba, ali uvek se mi nekako lepo tu nađemo na pola puta i razumemo. I jednostavno, ono, ja sam mlada i naravno, ono, imam 20 godina i uvek ja mislim da sam u pravu. Mama je naravno, ona, iskusnija i sve to i ne mogu da budem u pravu kad sam neiskusna, ali eto, ono, imam periode kad mislim da, ono, treba da teram svoje, ali to naravno ne prolazi. Kada su izložbe u pitanju? Kada su izložbe u pitanju, tu se potpuno slažemo. I ja je tu podržavam i uvek sam tu da pomognem i da budem, ja sam inače stručni saradnik radionice te, od radionice Pictum od prošle godine. Inače, stručni saradnik je bila moja starija sestra i onda tako kako je ona završila svoj fakultet i kako sam ja upisala, tako smo se mi zamenile. Ona je našla posao u svojoj struci, a ja sam krenula. Znači, još tu ima umetnika, ima i treća umetnica. Pa, moja starija sestra nije, ono, ona je molekularni biolog, ali moja mlađa sestra možda pokazuje potencijal. Tu, koliko umetnika na jednom mestu. Da, dosta, dosta. Dobro, žena sa vama i funkcioniše. Da, da. Ovdje nešto isto zanimljivo ima, poznaćemo gledalce da pozovu 310.011 i da dobiju nešto ovako lepo i zanimljivo. Pa da. To su grafike, rađeno je linorezom, to smo štampali sve za publiku, za gledalce, da oni mogu da imaju kod kuće, da ih okače. I tematika nisu samo ikone, vidjet ćemo nešto kasnije. Da, to sam Bavite radila, se i ostalim stvarima. To sam radila posebno tehnikama. Posebnim tehnikama, to sam radila kao zadatak za na fakultetu, ali ovako bavim se i slikama koje su malo trodimenzionalne. To je sad neka moja eksperimentalna tehnika koja sam počela pre, da kažemo, 3 godine, 2012. kad sam počela samo za sebe da probam tu tehniku. Našla sam jednu fotografiju Knez Mihajlove iz 30-ih godina
i svidio mi se taj moment, onako kao vidio se onako kao ta perspektiva, onda sve to kao pada snijega i sve to uhvaćeno u momentu, prolaze ljudi, onako kao jednostavno uhvaćeno u tom nekom vremenu kad je sve bilo nekako lepo i nekako se nije samo mislilo danas o površnim stvarima, o izgledu i sve to, nego jednostavno ljudi prirodni u svom okruženju. I tako sam tela da prikažem kroz svoje slike, onako kao i kad gleda posmatrač tu sliku, da jednostavno se zadobi u tu sliku, da jednostavno vidi nekako kao da je deo te slike, da kažemo tako. I tako sam ja kroz te tehnike koristila sam i gips i koristila sam papir maše i koristila sam razne tako tehnike, kombinovala naravno i eto, još sam koristila i pigmente i kazen kao imitaciju zide da uradim i eto tako ono, svaka slika mi je novo neko iskustvo, zašto i na svakoj slici mijenjam tehniku, na nekoj sam primijenila drvo, nekoj sam primijenila izolaciju bukvalno zida, stiropor, stirodor, cement i koristila sam glat masu i tako ono. Još u bajarstvu se otkrivam i zato sam ja prešla u prvoj godini na smer bajarstva na svojoj akademiji kod profesora Rajka Blažića, da ja se nađem još u tu i da nekako još više to skombinujem sa svojim slikarstvom. Rajko je sjajan. Da. Bio je naš gost, puno ga pozdravite. Da, da. Pored takvog umetnika moraju i učenici biti, studenti i dobri. Da, da, zato sam ja htjela da baš dođem na njegov smer, da me nauči on dosta stvari i dosta tehnika, da ja jednostavno vidim neki drugi način, ono, ne vidim samo kroz sliku, da vidim malo trodimenzionalnost, malo tu da proširim svoj vidik, da kažemo. Jel se nadamo o izložbi van Beograda? Pa uvek, ja se trudim i uvek radim nove radove i van akademije i radim naravno za akademiju, dajem sve od sebe, tako da bit će neka izložba, ako Bog da. Sa mamom možda zajedno? Pa da, možda u okviru radionice Piktum, udruženja Piktum, a možda će čak da bude samostalna. Ako Bog da, vidjet ćemo kako bude. Kako možemo postati članovi udruženja? Pa to je lako. Slikari, uopšte umetnost ili samo... To je udruženje starih zanata i umetnosti. Ima kreativna radionica za decu, ima radionica 3G kurs, odnosno kurs 3G kurs, i ima kurs ikonopis. Sad, to može svakako preko telefona, na sajtu, kako god. Može i samo da se dođe do radionice u Beogradu, Jablanički 24. I ima još jedna radionica koja je manja i tu držimo i pripremne nastave za srednje škole i akademije. To je u Kralja Milana 20, tako da kako god mogu da samo dođu do radionice i kažu da jednostavno hoće da budu član. Da probaju. Da probaju. Da probaju. Mogu da dođu, prvi čas je promotivan. Tako da mogu da dođu, da vide da li im odgovara. Zašto se najviše do sada iskustvom zanimaju? Pa imam najviše decu, onako kao tu, otprilike imamo 30 dece. Svake godine, ono, naravno, menjaju se učenici, ali... Šta ih najviše interesuje? Slikanje? Pa radimo sve tehnike sa njima. Znači, prolaze i slikanje, i crtež, i prolaze, čak i prave neke skulpture od recikliranih materijala ili od materijala koje nalaze prilike kod kuće. Onda radi i grafike, radi i za konkurs dečije. Tako da... pokrivamo skoro svaku tehniku koju možemo, radi i sa glinom i ono, tu radionica dečija služi da jednostavno
deca koriste svoju maštu, da malo prošire svoje umove, da ne bude samo da gledaju kompjuter, da gledaju u ekrane, jer to i danas deca samo rade otprilike. I nema više ono izlaženje na ulicu, da se druže, da igraju školice ili tako nešto, preskaču vijeće, nego imaju samo ekrane. I onda to je ono, neki način dovedu ih roditelji da oni malo koriste svoju maštu, da malo se zaigraju. Lepo, bravo, čestitamo. Ne moramo da brinemo za budućnost kada je slikarstvo u pitanju. Mladi stasaju kod vas u radionicama. Pa da. Dina, hvala lepo što ste bili moja gošća. Želim vam puno uspeha. Imate lepo i zanimljivo ime. Vrlo hvala. Retko. Pa tako su moji roditelji birali. Jeste po nekome dobili ime ili? Ne, birali su da bude onako retko i kratko, tako da smo u kući Sara, Dina, Petra. Moja starija sestra i moja mlađa sestra, ja sam u sredini i onda se tako držimo zajedno. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala puno što sam prisutna.